bili ste ovde i pre 10-15 godina kada ste snimali film Zona Zamfirova, večera sa predstavom Frankie i Johnny koju ste igrali van granica Srbije, koliko sam ja uspeo da se informišem. Buru emocija videli smo večeras na sceni, pa možemo slobodno da kažemo od potpunih stranaca do izliva nekih bolnih istina i potpuno sveobuhvatno jedan ljudski odnos između muškarca i žene. Je li to negde poruka ove duo drame sa primesama komedije, možemo i tako? Pa da, to je ono što sve nas tišti i taj čuvena tema muško-ženskih odnosa, gde ste i vi nama nekako i bliski, ujedno i strani, kao i mi vama, i pokušavamo, a ne možemo jedni bez drugih. Tako da nekako pokušavamo da pronađemo model funkcionisanja, pogotovo ovde mi igramo ljude naših godina koji već iza sebe imaju neku vrstu i oštećenja i loših iskustava i dobrih, ali pre svega loših, koji obično nama ne daju tu mogućnost da lako uplovimo, kao kada ste mladi pa uplovite u neku ljubav koja je vrlo i ni ne razmišljate. Ovde ipak su uključeni svi senzori, svi motori, tako da opreznost je velika i mi smo pokrenuli to pitanje koje i nas mučilo, da li prosto imamo hrabrosti posle takvih stvari da damo šansu i da možda vidimo ljubav koja nam se nudi. Nismo ostavili da će to biti zauvek srećno, ali bar smo dali šansu. Negde i, kada sam čitao i reč reditelja, je bila da je negde ideja predstave bila da ona spušta gardove i okove i da je ideja da se ljudi prepuste ljubavi. Koliko je to danas moguće? Koliko je bilo teško graditi ove likove s obzirom na današnje vreme i kada ljudi jednostavno imaju hiljadu razloga i negde su ograničeni time i strahom pre svega od te vrste emocija, da se otvore jedni prema drugima? Negde smo se malo udaljili možda u ovom modelu. Pa jesmo, sigurno da smo se udaljili, sigurno smo uplašeni, ali moje iskustvo koje smo mi imali, kao što ste rekli, i van naših granica, puno smo igrali. Mislim da se bližimo 70. izvođenju za 2 godine, to je zaista puno. Pa ono što je vrlo onako karakteristično, a to je da u Srbiji i nemamo mi još uvek taj osjećaj otuđenosti toliko, koliko, na primjer, nam pokazuje kada smo u inostranstvu, gde su naši ljudi uglavnom zaista usamljeni i zaista ima taj neki gorak osmeh kada vi kažete, ne znam, imam komšije ili evo viči ovde, ako te čuje neko, ako ti pomogne, mislim, to zaista onako bude vrlo gorko, jer oni su zaista osuđeni da budu sami. Ako pronađu nekog, to je velika stvar. U Srbiji je teško dokazati da, ne znam, ako se ovo dešava u Njujorku, mi to nismo ni želeli da preciziramo gde je, pošto je univerzalna priča, ali recimo, šta znači da neko ima 20 kvadrata stana, to kod nas je, pa dobro, ima, ali tamo zaista je to luksuz jedne vrste. Tako da, mi smo to prosto želeli, kažem, da pokrenemo. E sad, ja nikada ne volim da generalizujem neke priče, zaista mislim da ima hrabrih ljudi kod nas, ali eto, nije na odmet da im postoji nekako pokrenemo na tu temu. I dobro, i bez obzira na vreme, muško-ženski odnos je, evo, i pokazalo se da su uvek isti, komplikovani, ali da na kraju, eto, ipak, ukoliko se ljudi pronađu, da može da bude i dobro. Ukoliko je muškarac uporan, mi smo se zezali ovde, pa smo govorili da je ona pala na upornost. Ali, pa dobro, kažem, to je vrlo, vrlo komplikovan jedan odnos svima nama poznat, ali vrlo prirodan, tako da mislim da bi nam bilo dosadno da nije tako, da nisu tako komplikovane stvari, ali ono što je činjenica je da i muškarci i žene žele da bude lepo, samo da bude lepo. E sad, što su nam pristupi i pogledi na to lepo različiti, pa zapravo je najlepša ta različitost. I čini mi se da je to onako najlepša u celoj priči. Pa sačekat ćemo Igora, ali mislila sam, eto, da su svi muškarci ili većina kao Johnny, onda bi verovatno i bilo, eto, veze i, ono, spojili bi se. To je istina, zaista. Ja isto mislim da malo je potrebno te muške hrabrosti, bez obzira, kažem, što žena nekad odbija iz raznih razloga, strahova. Treba biti uporan. To je odlična i poruka poslata. Jest. Pa kažem, mi nismo ostavili to i tako, živeli su srećno do kraja života, nego su prosto dali šansu. Pa,
možda će sledeći put opet biti isto, ali eto, bar smo dali šansu. To je na kraju najvažnije. Kako ste zadovoljni reakcijama pirotske publike? Fantastično, zaista fantastično. Ja baš dugo nisam bila ovde. Prvo sam se setila, a vidi hotel ovde, ovde smo snimali ovde. Pa ne znam, meni Pirot budi zaista lepe uspomene, jeste bila tada zaista mlada glumica, ali divno provedeno vreme ovde i publika je večeras bila fantastična. Ne znam, to ćete mi vi reći, ali mislim da su divno reagovali i da smo uspeli da dopremo do njihovih srca i emocija. Sad smo sa Slobodom govorili o toj temi muških i ženskih odnosa kojom se bavi ova predstava i time da baš o kraju, kada se negde i daje šansa i negde smo i konstatovali da je to najvažnije danas dati šansu, kakve su vaše iskustva oko igranja ove predstave i građenja samog lika? Pomenuli smo da ste igrali ne samo širom Srbije, nego i inostranstvo. Pa, iskustva su vrlo zanimljiva. U različitim zemljama smo igrali, različiti profili ljudi su gledali, ali kao što ste rekli, ta tema muško-ženskih odnosa je uvek od antičkih pisaca pa do danas je na zanima i koliko god napreduje tehnologija, okruženi smo tehnologijom, ali kako da kažem, evolucija čoveka je malo usporena i uvek ćemo razmišljati o ljubavi i ova predstava govori zapravo o nedostatku ili o strahu koji je zapravo suprotan ljubavi, ako znači ljubav podrazumeva odsustvo straha, da tako kažem. Tako da ja kad pitam Slobodu čega, šta je bilo, čega se plaši, što je malo dublje pitanje od onih fobija i tako dalje. Ali sa Slobodom, ne znam ja, mi smo već toliko ovo, kako kažem, nijedna predstava nije ista i osluškujemo publiku i malo se i osluškujemo jedni i druge, što je isto jako bitno. Videli ste koja je to neka fina energija na sceni se razmenjuje i sa publikom između nas i uvek mi je stvarno uživanje raditi. Da li je ta energija između vas i posljedice toga što ste i privatno prijatelji? Apsolutno, da. Zamislite da smo neprijatelji, pa kako bi igrali? Mada ima i toga, ali to ne u našem slučaju. Kako ste vi zadovoljni reakcijama publike? Pretpostavljam da još sada sređujete utiske, ali eto, prvi utisci o pirotskoj publici. Fenomenalni, evo videli ste i vi kakav je aplauz i kako su vrlo pažljivo slušali i kako su one tišine koje nas uvek brinu da li će da budu ispoštovani, da li će uspeti da dopru do ljudi, doprule su i videli ste, ova predstava ide od euforije neke komedije pa do maltene drame i kad su dvoje ljudi u pitanju treba stvarno koncentracije da se ostane sati, koliko traje 20 minuta u predstavi i mislim da to izgleda lako, ali a sad stvarno jeste lako posle toliko vremena i sa Slobodom, zaista. Upravo sa Slobodom smo i konstatovali da je to za ljubav uvek ima vremena, bez obzira na godine. Pa da, ljubav je nešto što, kako ja kažem, to je, ako hoćete, neki to kažu Bog, neki kažu život, neki, bez ljubavi nema ništa, ako mislimo da, i ja mislim da svaki problem čovjeku dolazi od nedostatka ljubavi, tako da ova predstava i na taj način možda ima neku jednu lepu misiju.